Slušajte Sputnik intervju, naš gost večeras je ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Zoran Đorđević, dobrodošli u Sputnik, mada nije prvi put da vas ovde ugostimo, ali evo praznično izdanje Sputnika. Nije prvi put, dobar dan, ali prvi put u novim prostorijama. Ministre, da počnemo, duga vam je titula, znači da je i veliki opsek pitanja kojima se bavi vaše ministarstvo, ali da počnemo možda od nečega što je najaktuelnije i što možda najviše boli posebno mlade. Nemačka je ovih dana usvojila zakon koji znači da će širom otvoriti vrata za stručne kadrove iz ovog regiona. Mi smo već pisali o tome da se sprema radna grupa koja će se baviti podsticajima za ostanak mladih stručnjaka ovde u Srbiji. Videli smo i ovih dana je takođe primljen jedan broj mladih lekara. Šta se još može uraditi u toj oblasti i šta biste vi lično predložili u toj radnoj grupi? Ona će biti, koliko shvatam, i širokog opsega, znači ne samo predsednici vašeg ministarstva, nego i iz drugih. Tako je, pa nije samo Nemačka, nego i sve razvijene zemlje vape za kvalitetnom radnom snagom. Oni su otvorili granice prema svim zemljama, ali nekako kad je u pitanju Srbija, mi smo se pokazali kao vrlo vredni i marljivi radnici i vrlo su voljni da kad je u pitanju dolazak naših ljudi budu širom otvorena vrata. To je nešto što mi svakako znamo i na fonu svega onoga što radi Vlada Republike Srbije, sve što radi naš predsjednik Aleksandar Vučić, to je da pravimo jednu modernu, razvijenu zemlju. Mi moramo da činimo i moramo da budemo, da kažem, blagovremeni u svojim reakcijama i namerama kako i na koji način da i zadržimo ne samo mlade, nego generalno da zadržimo sve naše građane da ostanu u Srbiji. S druge strane, da vratimo, imamo dosta naših ljudi koji su otišli i verujem da kao razvijena i moderna zemlja, kao i te zemlje Evropske unije, otvorimo granice za druge i da ih privučemo ovde. Mi verujem u to možemo zato što pokazujemo znake i oporavka i naša privreda ide u stalni plus iz godine u godinu. Samo je potrebno da u nekim aspektima radimo pravovremeno, kako normativno, tako i medijski, i da pokažemo da mi jesmo zemlja koja smo, da kažem, interesantna i za život i da sa druge strane možemo i da rasteretimo sve one koji žive ovde u Srbiji i da taj neki lagodan život u nekom društvenom smislu se prekopira i na posao i mislim da možemo da uspemo u tome. Da bi uspeli u tome, ministarstvo je nadležno sa te administrativne strane, ali ideja ministarstva jeste upravo da iskoristi pamet naših ljudi, da iskoristi eksperte koji postoje u raznim institucijama, pa sam ja i navodio i Srpsku akademiju nauke i umetnosti, i Ekonomski fakultet, i rektorat, i iz naših pokrajina, i Vojvodine, i sa Kosova i Metohije. Znači, to će sve biti predstavnici iz tih struktura u radnoj grupi. Tražit ćemo isključivo eksperte, pa čak i medijskog eksperta, i želimo da ne gledamo to ni sa političke strane, već da gledamo interes države Srbije, da gledamo interes naših građana i da stvarno probamo da taj ekspertski tim da predloge vladi koji neće biti suštinski, dajte nam veću platu. To mi svi znamo, ali videli smo da to u nekim razvijenim zemljama nije dovoljan uslov da bi ljudi ostali, jer imamo razvijene zemlje tipa Češke koja se isto susreće sa migracijom u zemlje Evropske unije kao što je Nemačka. I oni imaju taj problem s tim, tako da vidimo da nije to samo jedna od stvari koja u stvari je potrebna da bi ljudi opstali. Ja bih to nekako iskopirao na matematiku i rekao da je potreban i dovoljan uslov da bi neko opstao. Potreban uslov jeste, da kažem, ekonomski da imaju i da je isplatljiv život ovde u Srbiji. I to, na tome radi Vlada Republike Srbije, ali mi idemo na onaj dovoljan uslov, a to je da vidimo šta to sve ostalo treba da uradimo, što ne košta samo materijalno, da ova zemlja stvarno bude privlačna za život i drugih građana, a i da vrati neke naše građane ovde. Verujem da mi to možemo. Naša zemlja je prelepa,
Mi smo sposobni ljudi, prema tome verujem da možemo da učinimo sve i da ćemo svakako svi stati kao jedan, pošto u ovoj situaciji za to ne treba da bude političke razmirice. Ja mislim da će se svi složiti da to treba da uradimo zbog interesa zemlje. Da, potreban je konsenzus, znači konkretno u toj radnoj grupi biće zastupljeni predstavnici vašeg ministarstva, SANU. Za sada, kad je u pitanju ministarstva, tu je financije, privreda, prosveta i ministarstvo rada. Vidjet ćemo da će još ne... A zdravstvo? Pa ne. To su, zato što su lekari i medicinske sestre prvi, da kažem, na udaru. Ne, to, nema odnosno, to nema veze sa profesijom. Preti znači, odliv lekara. To nema veze sa profesijom. Onda bi trebali da uzmemo i predstavnike vozača. Mislim, pošto su i oni nekako odlazi. Znači, ovde govorimo o ekspertima koji se bave migracijama. Znači, mi ministarstvo financije uzivamo zato što je resorno ministarstvo, u svemu imamo finansijske efekte. Privreda, jer je ona resorna za to što ljudi se bave privredno okruženje, uslovi rada i tako dalje i tako dalje. Prosveta, jer imamo obrazovanje ljudi, prekvalifikacije, buduće generacije koje treba da budu kvalifikovane. Ministarstvo rada kao resorno ministarstvo koje predlaže to i zato to ne širimo na neka druga, jer smatramo da eksperti u migracijama ne postoje u nekim drugim ministarstvima. Da. I kada očekujete da će biti prvi predlozi te radne grupe? Pa mi ćemo do kraja ove godine će stići na adresu svih ovih institucija sa malim kratkim obrazloženjem šta je ideja, šta je zadatak te radne grupe, znači izrada te neke strategije akcionog plana i kog nivoa klasifikacije i obrazovanja ili eksperta mi očekujemo sa druge strane i očekujemo da takav, s obzirom na praznike, predlog dođe do 14. odnosno posle Srpske nove godine. Mi ćemo odmah posle toga obaviti taj neki prvi preliminarni sastanak i dogovoriti se kao će da kažem, rukovodi od eksperata i kako će da se oni nalaze na kom vremenskom intervalu i šta je njihov zadatak i da izvestimo vladu o tome i da vidimo da li ima vlada onda neki, da kažem, predlog ili, što bi rekli strana reč, input za taj tim šta treba da radi. Druga stvar je ljudi koji već odlaze u inostranstvo, da mogućnost, a to je takođe u domenu vašeg ministarstva, mogućnost da organizovano odlaze, odnosno da imate sporazume o stažu sa određenim državama. O socijalnoj sigurnosti. Da, u tom svetlu već dugo se pominje taj sporazum između Srbije i Rusije. Dokle se tu stiglo, da li je to sve završeno i da li ljudi koji recimo rade u Rusiji mogu da ostvare pravo na staž i na penziju i kod nas? Jeste. Ostalo je da sa ruskom stranom potpišemo administrativni sporazum i on će biti potpisan, verujem sada, kada bude poseta predsjednika Vladimira Putina Srbiji. Ono što je bitno, to je da, vi ste u uvodu lepo rekli, mi imamo taj sporazume o socijalnoj sigurnosti ili zaštiti različito sa različitim zemljama, se drugačije definisa, ali ista je smisao. Naša želja je da zaštitimo naše ljude, naravno mi njih ne možemo da obavežemo, masa njih i odlazi, većina odlazi tako što samovoljno nalazi sebi aranžman, ali ono što je bitno da mi njima obezbedimo, ukoliko žele da država brine o njima, to je jedini način da mi možemo da garantujemo njihova prava s druge strane, jeste da to rade preko nacionalne službe ili preko licenciranih agencija. Ukoliko odu na taj način, oni potpisuju ugovor u Srbiji, taj ugovor u Srbiji odmah će znati pod kojim uslovima, kolika je plata, šta sve imaju, koje su obaveze poslodavca, šta da im obezbedi tamo i tako dalje. I nema iznenađenja, to što potpišu ovde, to se zavodi ovde i to mi onda garantujemo da će se provesti tamo i u tim slučajevima onda mi možemo se borimo ukoliko dođe do bilo kakve zloupotrebe u tom inostranstvu. Kao recimo u Slovačku što je bilo. Jeste, pa ima dosta slučajeva takve zloupotrebe, ali te zloupotrebe su uglavnom bile tako što su ljudi odlazili samovoljno ili preko nekih agencija slovačkih koje nisu licencirane ovde. Mi nažalost u tim slučajevima prvo nemamo uopšte evidenciju da je neko otišao. Ja sam pričao sa našim ambasadorima u tim zemljama i gde god odem pričam da kad se pojave naši ljudi i ukoliko naša nacionalna služba za zapošljavanje dostavi informaciju da neka naša agencija je poslala ljude da rade tamo, ja sam ih zamolio, ako to nije njima u obavezi zakonskoj, ali ja mislim da je normalno, da oni s vremena na vreme idu kod tih ljudi da vide
kako rade, da li imaju neku primedbu, da kažu evo mi smo ti koji smo ovde iz ambasade, pozdrave se s njima, ne možda ne treba im ništa, ali ja mislim da je to lepo da, da u krajnjem slučaju ti ljudi upoznaju naše osoblje tamo i da znaju da bilo šta ako im treba, njima treba da se jave. Mi smo na kontaktu, u kontaktu sa njima i bilo šta da treba, naravno da ćemo da reagujemo. Naravno i kad su naši građani koji odu tamo sami i desi se nešto, mi ne možemo možda da se izborimo, nemamo mogućnost da se izborimo za ta njihova neka prava koje su sami tamo, da kažem, ostvarili, ali možemo, naravno i to je naša obaveza, brinemo o njima i naravno ambasada i ministarstvo čini sve da oni se bezbedno vrate u Srbiju, ali kažem da bi mo imali potpuno obezbeđenje, a evo još jednom apelujem da to rade preko agencije. Pomenuli ste posetu predsednika Putina koja se očekuje 17. januara. Već se zna da će oko 20 sporazuma biti potpisano tom prilikom između ostalog. Šta je od tih sporazuma, da li možete da nam kažete iz vašeg domena, da li jeste i ako jeste, koji su to sporazumi? Pa mi planiramo, ja ne znam broj tačan sporazuma, eto vi imate neku informaciju da je 20, ali ako je 20, jedna petina će biti sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja, 4 za sada u planu i usaglašavanje je sad u toku. Jedan je siguran, to je ovaj administrativni, on je već usaglašen. Sporazum o socijalnoj zaštiti, jedan je sporazum o saradnji u socijalnoj zaštiti, drugi je, odnosno treći je sporazum o saradnji u oblasti zaštite i bezbednosti na radu i on je načelno već dogovoren tokom moje posete Moskvi i četvrti jeste zajednička saradnja oko renoviranja groblja oslobodilaca Beograda koji treba da ima jednu potpuno drugačiji izgled i mislim da će građani Srbije biti ponosni na to kako će da izgleda taj naš memorijal i pokazujući jednu brigu našu, sad jednu potpuno drugačiju od nekih vremena koje nisu bila tako davno o našoj istoriji. Mi se ne stidimo naše istorije i mislim da treba jedan potpuno drugačiji pristup da imamo tome. Ruska strana je neko ko je primer kako se oni ophode prema svojim memorijalima i mi hoćemo to da iskopiramo ovde u Srbiji i to će biti matrica za sve buduće naša, da kažem, ulaganja i rekonstrukcije. On bi trebalo da bude potpuno rekonstruisan, da bude osvetljen, da bude zatvoren, da ne bi mogli, pošto smo imali slučajeve da ljudi šetaju pse tamo, da nema više tih slučajeva. Drugo, da bude onako primereno osvetljen, koji će moći da menja boju po potrebi u crvenu, pošto se radi o crvenoarmejcima koji su dali život za oslobođenje naše zemlje. A iz vazduha će biti u bojama Srbije, znači srpske zastave, koja simbolično i u drugom pravcu je ruska. Tako da iz aviona će se videti i to mesto i gledat ćemo da sve naša druga buduća obeležja budu tako primjereno i u duhu toga i obeležja. O tome ste se sve već sve smo dogovorili, se dogovorili u Moskvi. Da, i načelno počinjemo sad, mi smo planirali sredstva u budžetu za 2019. i počinjemo s tim 2019. godine. Ja verujem da, mislim, do kraja godine sigurno, ali volao bi da za Vidovdan 28. to bude gotovo. To je moja želja. E sad, da se pozabavimo malo zakonom o radu. Taj zakon je u planu. Šta je suština novog zakona i da li strahujete da bi, ukoliko bude nezadovoljnih, moglo da se desi nešto slično ovome što gledamo u Francuskoj, znači tih žutih prsluka, jer činjenica je da položaj radnika u Srbiji ipak nije baš toliko sjajan koliko bismo želeli i koliko bi, verujem, i vaše ministarstvo želelo. Pa ja ne strahujem uopšte, a reći vam i što, zbog odnosa koji imamo kao vlada sa partnerima, znači sa Unijom poslodavaca s jedne strane i sa sindikatima s druge strane. Socijalni dijalog je u ovoj vladi dobio neku, da kažem, potpuno drugačiju dimenziju. Mi smo u posljednjih godinu dana imali 11 sednica Socijalno-ekonomskog saveta. Počeli smo sa projektom organizovanja, odnosno uspostavljanja lokalnih socijalno-ekonomskih saveta, jer želimo da taj dijalog bude svugde prisutan. I moja praksa, a evo vidim i praksa i ministra financija, jeste da budemo prisutni na svakoj
na svakoj sednici i dijalog postoji. I on i ja smo stava da svi zakoni koji se tiču i radnika i poslodavaca obavezno prođu socijalno-ekonomski savet. Ne, pošto to jeste, da kažem, mišljenje socijalno-ekonomskog saveta koje nije obavezujuće, bez obzira na to, evo sad smo imali jedan zakon, sad na posljednjem u Pirotu pre dva dana, jedan zakon koji je prošao, da kažem, jednoglasno, bez primedbi, i jedan zakon koji je imao nekih još, da kažem, primedbi sindikata. To je moglo da bude usvojeno i tako, i jednostavno prođe proceduru i da ide na vladu i kasnije u skupštinu. Ja sam insistirao na tome da još jednom prođemo i još jednom da pričamo i još jednom da prođemo sve nedoumice. Nije meni ideja da nešto bude nametnuto na silu. Želim da dijalogom dođemo do rješenja i rekao sam im da čak i ako neki zakon, pa o tom zakonu je prvi put se govori, da ako prođe, da svakako će biti sigurno prostora da se on menja i razloga da se promeni. Nismo mi savršeni, imamo savršen zakon, to je prvi put, ali bolje da Srbija ima nego da nema. I da u tom nekom smislu treba da bude, ali eto, ja želim kao ministar da sednemo još jednom i da se dogovorimo. A zakon o radu nismo još raspravljali i on je u planu 2020. godine da uđe u skupštinsku proceduru, ali ono što smo se u nekim trenucima, da kažem, dotakli tog zakona, kad je bilo reči, a bilo je reči kad smo menjali jedan član, onaj gde je bilo reči o tome da radnici budu prijavljeni, imao je rok poslodavac 3 dana da prijavi, gde je bila zloupotreba u 100% slučajeva. Kad god smo bili na terenu, bila je zloupotreba toga, jer su svi u fioci držali to i kad gođe inspekcija, oni kažu, baš sad je prijavljen. Da ne bi bilo toga, sad smo izmenili taj, i to su sindikati i poslodavci, pošto u Uniji poslodavaca koje članovi socijalno-ekonomskog saveta su ljudi koji su na čelu kompanija koje se bore protiv nelojalne konkurencije. I njima je u interesu to, da nemaju nelojalnu konkurenciju, i tu smo imali, jednoglasno su prihvatili to, i to pokazuje sada inspekcija koja ima uspeh u svom radu upravo u zaštiti radničkih prava, da ta mera je bila prava. E sad, tad smo se dotakli toga da nećemo ništa da radimo, nego će biti u skladu sa nekom dinamikom koju smo ranije usvojili. Nisam ja čak ni bio ministar, ali u tom nekoj dinamici je rečeno bilo 2020. godine. Ali ono što ja mogu vama da obećam, to je da sigurno neće biti tako što će jedna strana da uzme, pa ministarstvo napiše i pusti taj zakon. Sešćemo svi zajedno i krenut ćemo od toga da prvo vidimo kao radna grupa socijalno-ekonomskog saveta šta to treba da menjamo. I da tu napravimo konsenzus, i onda idemo u javnu raspravu, pa posle interesovano i da menjamo. Znači, nama nije interes da ima jedna strana plus od tri, nama je interes da naša zemlja napreduje, i to je jedan od uslova, tako smo i počeli, verovatno stvari koje će morati da budu promenjene, možda i kao predlog ovog ekspertskog tima kako da poboljšamo naše uslove i da privučemo ljudi. Možda, ne prejudiciram, ali možda će oni da i tu nešto predlože. Ja nemam ništa protiv. Jer sve je to na neki način isprepletano, i jedan od razloga možda moguće što ljudi odlaze u inostranstvo jeste i što su ovde nedovoljno zaštićeni, jer recimo na zapadu su ti sindikati dosta jaki i njihov glas se dosta čuje. Pričamo mi o tome. Nisam ja baš siguran. Ako bi mogao da poredim, znate kako, ljudi odlaze prvo, znate, polako me ih sa nekim ciframa o kojima počnu pričaju, ne znajući da ta plata koju imaju tamo, prvo, ta plata više nije nešto specijalno u toj zemlji, jer je skup život. Ona je i bruto, često se izražava. Da, to je prvo, kažu, plata vam je, ne znam, toliko, ali ne kažu da je to bruto. Da. Drugo, ne znaju da u tu platu ne ulazi obezbeđen smeštaj i ishrana, pa onda koji i na kraju smo mi došli do cifre, recimo u Slovačkoj. Ljudima našima su obećavali 1.000 evra platu. I ti 1.000 evra su oni delili na tri dela. 333 evra je uzimala agencija, 333 evra je uzimali tamo za neki smeštaj i davali su njima 333 evra tamo da ostane njima, gde su opet morali nešto da daju za neki taj njihov život koji nije bio u okviru toga. I onda
postavlja se pitanje, pa vi u Srbiji kad radite... Zbog 250 evra, pa ne, od prilike. Tako je, ali vidite, vi čak ovde imate i više, a u svojoj ste zemlji. Druga spoznaja koju ljudi saznaju kad odu u tuđu zemlju je koliko god živeli tamo, čak i generacijski. Generacija koja je posle vas je i dalje stranac. Nikada nemate ista prava kao oni koji su rođeni tamo. Jedino u ovoj zemlji ljudi koji su ovde rođeni i koji žive ovde su uvek ovde dobrodošli. I to je, počeo sam tako i odgovor na vaše pitanje, tri stvari koje mi su vezane, bar po meni, eto, to je neko moje mišljenje što sam ja sebi izgradio, da bi čovjek bio zadovoljan sa svojim životom. Jedan je društveni život i počinjemo od njega namerno, jer mi smo prvaci sveta u društvenom životu i mislim da ne postoji zemlja gde čovjek može lepše da se provede nego ovde u Srbiji i da ima potpuno neki, da kažem, zabavu koja može da bude ona van posla. To gde god odete, ljudi uglavnom u 7 sati uveče gase svetlo i ne postoji druženje, ne postoji ništa. Ljudi dolaze ovde radi te zabave. I ajde da kažemo da smo u tome uspeli. Drugi deo je briga države o pojedincu i tu treba da radimo i mislim tu i predsjednica vlade koja insistira na digitalizaciji, na tome da ima što manje tih administrativnih poteškoća i opterećenja, će biti jedan drugi segment. Drugo, evo ovo, da imamo dobre centre za socijalni rad, sve ono što prati neki normalan život, to je neki druga stvar i na tome radimo i to nije tako daleko da uspemo u tome. I radimo na tome. I treća stvar je materijal. To je najteže, za to treba da imate realne osnove da ne bi upropastili sve ovo što radite, jer vi znate da smo imali u prethodnom periodu, ne tako davno, 10 godina unazad, da smo imali nametanje boljih nekih materijalnog položaja tako što smo se zaduživali na nerealnim osnovama, pa eto, dođe to posle par godina na naplatu i onda su svi krivi za to, a eto, neko je skupljio političke poene tako što je olako se zaduživo. Da ne bi bilo toga, na realnim osnovama i za to je najveći nama neprijatelj vreme, zato mi radimo na tome da ta politika Aleksandra Vučića dođe do svakog građanina i da kažemo samo ono što mi radimo, možemo i da uberemo. Ajdete ljudi više da radimo i više da ubiramo. Radit ćemo mi na tome da i budu veće plate, da ulažemo u naše građane, da naši građani zaslužuju da budu više plaćeni. Ali ono, da se vratimo na prava radnika, rekli ste, pomenuli ste žalbe, na što se žale? Žale se veoma često na favorizovanje stranih investitora, na to da se oni ponašaju po sistemu uzmi ili ostavi, ako hoćeš, hoćeš, ako nećeš, ima ko hoće. Šta vaše ministarstvo preduzima da se zaštite radnici koji rade u stranim kompanijama? Imali smo tu čitav niz afera, da ne pominjemo i one tamo u Vranju sa pelenama i tako dalje. Bolna tačka je da znam, ne plaćaju. Ja moram da vas prekinem. Ta sa pelenama je nametnuta, inspekcija rada je bila više puta tamo i to jednostavno nikad nije se pokazalo kao istinito. To je ostala opoziciona neka demagogija gde su se uhvatili jedne stvari koja je potpuna laž i koja nije tačna. Bilo gde da postoji bilo kakvo kršenje radničkih prava ili diskriminacije, verujte mi, ova vlada će biti brutalna prema bilo kome. Ne postoji privilegovanih ljudi. Inspekcija rada, i eto, ja se i ne stidim toga da kažem, je dobila instrukciju da radi, naravno u skladu sa zakonom, ali da bude brutalna u takvim stvarima, da ukoliko se bilo ko pozove na bilo koga, da daju još veće i maksimalnije kazne i da bude to sa obrazloženjem da ako znaju tog nekog na koga se pozivaju, da je to trebalo da bude njima primer, da budu primer kako treba da se radi, a ne da nađu takve greške. Tako da, to je vrlo eksplicitno rečeno. Ono što je bitno, to je da ne slažem se u tome da imamo s te strane neki veliki problem. Sve je recidiv prošlosti. Mi smo imali loše stvari koje su se dešavale i u Goši i u nekim drugim kompanijama, što je recidiv prošlosti koje naravno sada rešava ova vlada i vlada ova ne beži od toga, ali naravno kada kontrolišete, kad imate slovo zakona, kada imate mogućnost da kao građanin prijavite i da znate da će inspekcija da izađe
i ja kažem građanima, prijavite šta god se tiče inspekcije rada. Inspekcija rada, ukoliko kažete ime i prezime, dužna je da vam kaže izveštaj iz toga, a ukoliko ne, verujte mi, ja kao ministar na dnevnom sam nivou u kontaktu sa glavnim inspektorom i na kolegijumu koji jednom nedeljno izveštava me o svim događajima koji se prijave. Poslednji u nizu je jedna italijanska kompanija u Šapcu, gde je nađeno, eto, govorim, slavna kompanija, gde je nađeno mnogo, mnogo manjkavosti po prijavi i bit će sankcionisani i bit će kažnjeni i mi ćemo da pratimo da će biti ispoštovano to i zaštitit ćemo njihova prava i tako dalje. Ali imamo jedan drugi segment, a to je da mi više nismo u socijalizmu, iako i danas naši ljudi žive u tom nekom, i normalno je, neki od nas je zakačio i taj neki period, više nema toga. Izborili smo se i želeli smo da idemo u kapitalizam. U kapitalizmu, kapitalizam je po tom segmentu vrlo brutalan. Privatnik može danas da radi, sutra da ne radi. On daje uslove koji su i vi prihvatate ili ne prihvatate. I on mora samo da poštuje zakon, dostojanstven rad i da nema diskriminacije. Jeste, ali da li to znači, kažete, nećete gledati kroz prste? Da li nećete gledati kroz prste kada strani poslodavac godinama, kao što pomenuli ste Gošu, godinama ne uplaćuje ni plate, ni osiguranje, i to je tako nešto što je odomaćilo se jest, kod nas? Ne, to je stvar prošlosti. Naravno, ja sam pričao sa ministrom financija, s kojim vrlo imam konstruktivne razgovore u tom smislu da želimo da s jedne strane olakšamo privredi, a sa druge strane da budemo precizniji i sa većom mogućnošću kontrole. Znači, ok, mi ćemo s jedne strane da vam pustimo, ali da se ovo više ne dešava. Znate kako, morate da postavite pitanje tako nešto nekima koji su bili pre 15 godina na vlasti, koji su sebi dozvolili da olako, zbog isto političkih poena, ukidaju, ako se sećate kako je tada bio platni promet kod nas. Znači, sada je kontrola oštrija. A sada je, onda su to pustili da ide preko banaka, da, gde vi niste imali uopšte mogućnost da kontrolišete da li je neko platio poreze i doprinose. Ali to je nasljeđeno stanje, ne možete da ga promenite preko noći. Znači, kontrola toga može da se uradi ukoliko se vratimo i ukoliko uspostavimo, a verujem da ćemo sa Ministarstvom financija uraditi sigurno nekim narednim merama tako nešto, jer ne može to da bude opterećenje privrede, obaveza koju imate da platite poreze i doprinose. To je obaveza koju imate, jeste rešili da radite i da budete poslodavac. Nezamislivo. Da. I da budete poslodavac. Da. Znate kako je bilo? U SDK ranije, vi ste morali prvo, ako se sećate, da podmirite to sve što je i onda da isplatite platu. Da. I onda je bilo vrlo transparentno kad se nešto ne desi, da odmah tog meseca reagujete, i tada nije bilo takvih problema. Pošto mi imamo primjer dobre prakse kako je to funkcionisalo, tako da nije sve bilo baš toliko loše u tom socijalizmu, iako ja nisam pobornik toga, da se razumemo odmah, ali smo vrlo olako u nekom periodu zbog nekih stvari ili možda zbog nekog ličnog interesa odustali od toga i vrlo lako prešli na neki drugi sistem, ne gledajući da ćemo time da omogućimo da se to zloupotrebljava, i to na grbači radnika. Ja to više kažem, nećete dozvoliti. Promenit ćemo to i verujte mi, radit ćemo na rasterećenju privrede, ali za druge strane radit ćemo na većoj kontroli. Ja mogu da vam kažem samo refleksiju toga na ministarstvo, gde rasterećujemo, evo, kad su u pitanju ustanove socijalne zaštite i naš budžet, rasterećujemo, a sa druge strane uvodimo veću obavezu, a to je da sve ide preko trezora i da tačno znamo ko je za šta potrošio. Znači, mi ćemo da vam damo, imamo veliki novac u ministarstvu i nije sporno da se da, ali morate da nam kažete plan, morate da izvršite taj plan, a mi ćemo da kontrolišemo kako je samo izvršen. Prema tome, da bude spisak lepih želja, da vi meni kažete, ja ću sada da uvedem ne znam kakve usluge, a to je ranije tako bilo, da uvedem ne znam kakve usluge, dobro, lepo vi to meni sve naslikate, ja vam prebacim pare, pri tome ne znam koliko vam je lokal prebacio para, pri tome ne znam da vam je pokrajina, ako ste u pokrajini prebacio para, i onda vi posle trošite kako hoćete, a onda vi kao novinar dođete kod mene pa pitate, ministre, kako vam se desilo da je ta ustanova kupila Škodu Superb?
Ja pitam, čekaj, ako je to stvarno tačno, zašto si direktore kupio Škodu Superbu? On kaže, pa znate, ja kad ste mi dali ono, nismo mogli da ispoštujemo tu uslugu, a vidi se da je namera bila od prvog dana. Pa smo, eto, da ne bi propale pare, a bio stari auto, ali on to ima pravo i to je u skladu sa zakonom. Da, samo što nikoga nije pitao i nikomu nije dao odobrenje da baš kupi Škodu Superbu. E, sada više toga nema. Sad će da znaju koliko imaju para, bit će mu napred odobreno, morat će da troše po tome, moći će da se menja, ali u skladu sa dogovorom, ali to će moći da se prati transparentno i ćete i vi moći da gledate. Pa ćete vi mene moći onda s razlogom da kritikujete zašto sam dao nekome nešto, ako mu ne pripada, ali mislim da neću pogrešiti. I samo još kratko da pitam, hoćete tako strogo kontrolisati i rad na crno, pošto imali smo slučajeve, poginuo radnik koji je bio zaposlen na crno. Rad na crno radimo vrlo, vrlo, da kažem, rigorozno. U ovoj godini smo do 1. decembra imali oko 64.000 nadzora. To je 38% više nego u istom periodu prošle godine. Radimo dosta toga na medijskoj kampanji da kažemo i pokažemo i radnicima, a i poslodavcima s druge strane koji rade u skladu sa zakonom, da pratimo, da rušimo nelojalnu konkurenciju, a radnicima šaljemo poruku da smo mi na njihovoj strani. Nama se dešavalo, ja imam snimke u mobilnom telefonu, dali su mi da mi odemo na gradilište kao inspekcija, oni to snimaju i vidimo da radnici beže. Oni ne treba da beže, mi smo došli zbog njih. Mi smo došli da zaštitimo njihova prava. Drugo, da radnici znaju, u 90% slučajeva oni su posle inspekcije dobili posao za stalno. Da, tako da je u njihovom interesu i da prijave, makar oni, i anonimno. Tako, i treba da znaju da poslodavci u 99% slučajeva su obračunali sve troškove kad su oni u pitanju. Znači i njihove poreze i doprinose i socijalno osiguranje i uplatu penzionog i kad su ispostavili taj račun onome za koga rade, oni su sve lepo tu kalkulisali. Ali su onda rekli, ako uspem da prevarim radnika, to je još plus na tu dobit. Tako da nemoj da se pecaju da nema prostora, da oni su jadni, bedni. Uglavnom ti poslodavci koji kradu od radnika, oni to vrlo dobro znaju. Ja da ne pričam njima, oni vrlo dobro znaju u kom automobilu se dolaze ti poslodavci, vrlo dobro znaju gde žive ti poslodavci, vrlo dobro znaju gde letuju ti poslodavci, vrlo dobro znaju kada se hrani, koju garderobu nose, prema tome nisu uopšte jadni. Prema tome, neka, ja želim da ih osokolim u tome da prijavljuju, neće biti zloupotrebljeni, a mi ćemo se truditi da naložimo da budu prijavljeni i da se poštuju sva njihova prava, sve ono što su oni dogovorili sa tim svojim poslodavcem i da to bude ispoštovano. Sljedeća godina nastavljamo dalje, sljedeća godina je godina zaštite i bezbednosti na radu, to je znači poruka svima da moraju toga da se pridržavaju, bit će rigorozno kažnjeni ako ne pridržavaju se toga i sa Ministarstvom financija probat ćemo da iskorenimo onaj dodatak koji se daje na ruke. A vidjet ćete kako. I to će biti akcenti vašeg rada u 2019. Jedni od, možda najveći akcenat jeste izrada socijalnih karata. Bilo je nekih dilema u javnosti da kasnimo, ne kasnimo uopšte. Socijalne karte predviđeno je da radi se u tri faze. Prva faza je trenutno u toku, završava se u maju mesecu potpunom implementacijom hardverskog sistema i naših prebacivanja migracije naših baza u taj sistem. To će biti naravno u državnom data centru. U međuvremenu, po toj dinamici, nije ograničen rok, ali je bitno do kraja toga da bude usvojen u Skupštini izmene i dopuna Zakona o socijalnoj zaštiti koje pruža mogućnost donošenja Zakona o socijalnim kartama, da bi nakon toga u maju mesecu krenuli na drugu fazu do kraja godine da uvučemo druge baze podataka informacije u tu našu bazu i 2020. godine idemo sa tenderom da koristimo zašto radimo sa Danskom, te njihove alate za ukrštanje tih podataka, kako bi imali potpunu sliku naših socijalnih karata, naših građana i da bi mogli da kao vlada, kao ministarstvo, sve ono što imamo, što želimo da podelimo našim građanima, prvo naši građani na transparentan način da znaju kako je raspoređeno i da znamo da nismo negde pogrešili i dali nekome ko ima. Reći vam samo primjer, a vi svi to znaju u Srbiji, dešavalo se ranije da
ljudi budu, da imaju ne znam kakve vile, ne znam kakve firme, da su prijavljeni u svojoj firmi dodatak. Na 24.000, da njihov sin živi negde ili ćerka negde van, da oni primaju socijalni dodatak, odnosno da primaju socijalnu pomoć, da a da oni u vrtiću treće dete imaju beneficije zato što imaju minimalac. Znači, takve stvari više neće moći se dešavaju zato što će biti povezana lica, jer nama ideja nije da uštedimo na socijali, da nego koji... to što imamo da rasporedimo najpravednije. Tada će biti uslova da čak i ostanemo i na istom budžetu, a nama je budžet svake godine malo veći, da ako ostanemo na istom budžetu, verujte mi da ćemo imati povećanje, jer će dobiti oni kojima treba da dođu. Ministre, hvala vam na razgovoru vam. I u ime Sputnika želim vam puno uspeha u 2019. godini. Hvala vam.